Dobro, zadovoljan sam. Kad se povede 2-0 u seriji, to je već nešto. Naravno, imamo iskustvo da to ne mora ništa da predstavlja, sve dok se ne dođe do toj treće pobjede, ništa ne znači. Posebno, znate, mi smo u istoriji bili majstori da okrenemo od 0-2 pa da pobedimo. Vođeni tim iskustvom, spremamo se i za ovu treću utakmicu, ništa nećemo prepustiti slučajno. Ekipa Radničkog je imala personalnih problema, nažalost imali smo ih i mi. I u tom odnosu snaga opet uspeli smo da prikažemo jednu lepu partiju, ja sam zadovoljan. Pa ne verujem da je sad to nešto, ne znam koliko teško, igrali smo u Kragujevcu, znamo šta nas očekuje, kakva je sala, tako da ne bi trebalo prestati problem.